Šta si? A bez obraza sam. Skenala. Zato što vidim. ...po realitima, na ulici i slično. To su veliki koji su... Jako je tačno. ...promenjene na našu partnera. Isto tako, realiti igrači Šta radiš? Pušaj cigaru, daj odjebi. Neću da odjebem. Ko si ti meni? Ko si ti meni? Ko si ti meni? Neću da odjebem. Neću da odjebem. Neću da odjebem. Šta radi sad ovde? Šta radi? Daj prestani. Šta radi? Šta radi? Ne zanima me. Sad ću da napravim haos. Šta je rekao? Šta radiš? Šta pričao je sa Anom? Šta je pričao? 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 Imam da radim šta ja hoću. Šta ti mi rekao na garnituri? Koja je bolesnica? Koja je bolesnica? Koja je bolesnica? Koja je bolesnica? Ja te pitam šta je pričao? Šta je pričao? Šta je pričao? Skloni mi ruku. Skloni mi ruku. Napravi haos. Normalno. Hajde, posle greške. Hajde. Ajde, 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 vidjet ćemo, da boli. Ili ideš ti, ili idem ja. Šta si mi rekao na meni? Ovo puta ti nisam vratio, više neću. Ajde, ajde, više neću. Ajde, ću vam da radim što ja hoću. Šta si mi obećao? Šta si mi obećao? Ova ide kući. Šta si mi obećao? Daju, ajde, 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 Ajde da vidim, ja sam skroz... Vjeruj mi za ovu... E, vidjet ću. Vjeruj mi za ovu situaciju koju ti priređuješ ljudima... Ti si obećao. Vjeruj mi. Ti si obećao. Eto, ono se ono danas sa ti što si mene lagala. Eto, ti je za to kurva imaš da plačeš. Ja da plačem za tega. E tako, ti samo probaj da dovedeš, ja ću to susreći. Ja sam zadovoljna, što bih plakala? Ajde. Može, ja ću se ovih od nje. Ajde, može, poprobuj. Poprobuj ću sve da leti. Probuj, probuj. I moj i tvoje. Ajde. Tako treba s kurvama! Bolesnica. Neka sam bolesnica. Bolesnica. Samo ju ignoriraj, vjeruj mi, napada sve oko sebe. Probaj. Šizofrena, žena bolesna. Žena bolesna, ti meni došla mafija. Ti si meni obećao na garnituri, opet radiš isto. Obećao! Šta ti obećao, da će pričat sa svima i družit se sa svima, nego šta? Šta se jebem ja s njom ovdje? To je za danas. Samo u zebanci nema. Evo, sad ćemo ja i ti priča 24 sata. Ajde, može, pa će sve da leti. I njeno i tvoje. Ajde. Ha, družit ću se i s njom i s drugima. Ajde, i njeno i tvoje. Ti si poremećan. Tako treba s kurvama. Šta je, momci? Hoćete pušenje neko? Treba pušenje, momci. Popuši ti. Ako hoće, momci, pušenje gratis. Ajde, časkom, što je sporno? Hoće, momci, pušenje. Ne, pored tebe. Besplatno, sve je regulisano, nemojte ništa da brinete, blow job, sve u polu, a ako hoćete, pušenje. Mislim, verujem ja. Ti si već opušačica od ulica. Da, da, što se smiješ onda, djubre. Što ti njoj? Ajde da vidim, ajde. Samo s tim, Milica, lagano, samo se opušta. Ajde. Sve će da leti, pa zajebavajte se vi sa onom, sve će da leti. Sve će da leti. Zašto, s kojeg razloga? Zato što si obećao. Ja sam tvoje sve. Ti si mene birao. Ne interesuje me. Ne interesuje me. Da ja ti se selim u gajbu. Kapetanica. Ne možeš. Mogu. Pa iskušaj me. Pa iskušaj ti mene, useli se u gajbu, ja idem u novu gajbu. Idi, možda prošli pa će da leti i Mickey Mouse i sve. Ajde! Ajde, ja sam uda. Vi meni bacite, sve meni stigne sve novo, a vama stigne kurac. Ajde. Mi ćemo hodati u istome, a ti ćeš odlijepiti zbog. Pa nema veze, mogu i gola da se skinem. Gledaj kako u telu nisam ovako debela celulitara. Da, da. A vidiš, Maja, da te neće sa takvim telom. Da, da, hoće. Ne, nego će tebe da mu popušiš kurac, krmačo. Pukla si. Evo, neće ni momci pušenje. Ne, ni momci pušenje. Neće. A ne bi mi spali, pa sam misli sad ovo da puši kurac neko. Kako je to mleko, sir, kajmak, tamo na selu. Da. Moje dirate. To ne može. Prvo, Marko Marković, pa bilo pa on. Što ćete, moje, krmačo? Pola Srbije je tvoje. Samo ćemo na kraju da bude moje. Obezbeđenje, pa ćemo da vidimo. Pola Srbije je tvoje, koga se ko takne tvoje. Vidjet ćemo. Majo, hvatno, za jedan neću da uzmem. Ajde da vidimo. Ja sebi neću ni jedan. Ne, ti si meni nešto obećala ovde. I znaš da nisam dobro i nam radiš neke stvari. Tebi nam. Ponašaj se. Ja tebi ni jednom apsolutno neću da uzvratim. Niti možeš, probaj. Ti znaš da sam mogla, znaš kako si izgledala. Ajde, paj sad, kad sam oko luda, tad sam čuvala pare.
Sad sam čuvala pare. Ali ja neću, Majo. A sad možem pušiš kurac. Ajde, probaj. Sad samo možeš da odeš kući. To što si ti krvača ne znači da si luđa, kobilo. Vređi, pa to si ti. Neće, momci, pušenje. Neće pušenje! Ja bi poremeća. Samo možeš da odeš sad kući. Ti si poremeća. Ti si poremeća. Da. Napala si ovdje, ušla si, napala si djevojku, ni krivu, ni dužu. Da, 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 i krivu i dužu. Mafijaš. Znaju oni kako sam ja. Ajde. Vidit ću za mafijaš. Ajde, ajde. A vidit ću. Ajde, ajde. Polako. Ajde. Šta, oš sad odmah da vidiš? Ajde. Oš odmah da vidiš? Ajde. Odmah. O, Milka, ne brini, pa vidit ćeš. Pa vidit ćeš. Evo vidit ćeš. Ajde. A neš se meni mangupirat, sigurno. Meni ispireš mozak, ja te 5 sati molim, telo, makni se, skloni se, makni se, skloni se. Makni se, skloni se, maltretiraš me, napadaš. Ne, ti si me zove da dođem do sedam. Maltretiraš me konstantno. Pa ne, ti ne čula. Dobro, dobro, dobro. Ja se tebe zove da sjednaš, da, da. Meni nije smiješno. Smiješ, smiješ ti. Meni nije smiješno. Meni nije smiješno. Ti misliš da možeš tako se ponašati, ja ti kažem da ne možeš ponašati civilizirano i normalno. Ponašaš se kao... Ne, ne, vidirate mojem, ne možeš. Poglavica u rezervatu. Ne interesuje me. Ja sam ugrožena psihički, vi se igrate sa ludim čovekom. To ti je kao da dođeš, kao što si ti rekao, Lazu Lazarević, i da lupaš na rešetke, izađe ludak na prvi sraj. Ko te jebe, jesi luda, šta radiš ovdje? Ne interesuje me. I ti jebe, si lud! Se lječite. I ti si pravi, ti si spucao peleta u vilicu pa si mu polomio. Idi se lječite ako ste ovdje. Ti si spucao čoveka i polomio mu vilicu prošle. Idi se lječite ako niste dobro. Da, da. Da, da. Milka, ništa stine se kine, nećete niko dirat, nećete dirat, ne trebaš gubit pare, već te prebila žena dva puta, ne trebaš gubit Milka pare, ništa se ne sekiraj, ništa se ne sekiraj. Ajde, sad ću odim, sad ću to pobacam tamo. Takni jednu stvar, moju jednu stvar da takneš. Sad ću to pobacam. Samo problem. Ili ti ili ja. Aj, Bože, slobodno, pa je, pa ove godine, Bože, popušiš kurac. Dobro. Ti to znaš, pošto si mi obećao. Ne diraj mi lične stvari. Provociraš me, provociraš. Čime te provociram? Ti obećao si jednu priču, danas smo pričali lepo, sad me provociraš, a znaš da sam... Žena mi dolazi i zamjera da ja provociram, drži uši na glavi s kojoj imala s drugim dečkom, gleda u njega čovjek, ja kaže... Ne, gledam ga u njega, gledala sam u slađu. Kao maltretira mene. U slađu sam gledala. Kao maltretira mene, mali joj govori šta gledaš, koji kurac u mene, pusti me na mire. On je to rekao zato što mu smete ušima, pik na uši. Možda i da budem okej, čovječe, viš da nisam ni bio s njom u vezi Liferovoj iz Gajbe, sad gledam samo da mi pusti. Nego sam, nisam trebao to danas napraviti s tobom, nego balansirat malo po malo i zajebavat se i družit se normalno i s tobom. Ne znam šta smo napravili danas. Ništa. Da, šta si napravila, kurvo, legla si mu u krevet. Opusti se, Majo. Biće vam opušteno kad ja poludim. Biće, meni biće. Meni je već. Biće. A meni je već. A vidjet ćemo dalje. Ja ti kažem da ćeš vidjeti sad za... Da od pučačnice kurca ja pravi žrtvu. Ja ti kažem, imaš 10 sekundi da staneš. 10 sekundi. Da staneš, 10 sekundi imaš. A ti razmisli dobro. Svaka sekundu, o svakoj sekundi razmisli dobro. Ti si ovuš. Ti znaš odlično kako je meni danas bilo i sad namjerno to radiš. Namjerno to radiš. Ti dobro razmisli. Ti se, Milka, ništa ne stresiraj i ne nerviraj. Kakva stoka. Kamo ćeš, stoko? Stoko, pa smijem s tebi kako si izašla, znam da je žuć za sekund. Ajde, ajde, stočemo. Ma di, mene ne smije taknuti, jesi lud, mene da jednom bi takla i nikad više. To možeš se iskaljivati.